drugari, hvala vam na neverovatnoj godini, hvala vam na velikoj podršci. Jedan veliki pozdrav iz Moskve. Puno zdravlja, sreće, ljubavi, uspeha. Pazite se, čuvajte se, uživajte, hasajte rusku salatu. Želim vam sve najbolje. Draga braćo i sestre, želim vam bukvalno najsrećniju Merry Christmas and Happy Holidays, guys. Srećna nova godina, pozdrav od kapućina. Idemo dalje u novu godinu još jače, svi zajedno. Želim vam najsrećniju novu 2022. godinu. Sve više i više družimo. Nova godina bude bolja od prošle. Uživajte praznici i srećan Božić. I da snimimo još bolji južni vetar. Ovo sve što radimo zbog vas. Greetings from Bulgaria. Idemo jako dalje. 5 sekundi. 0!